Šta je reba? Sad špic rebra i reba. Sad će ovo viškove repove gleda, skinemo mas. I ovako. Ja naravno kao svaki pravi reditelj samo sedim, nadgledam i vatam zjave. Ma evo, kad ćemo mi da budemo na televiziji? Evo, već si na televiziji. Gotovo. Dok ti ovdje rediš meso, evo, dečurlija na kompjuteru samo gleda i divi ti se. Meso obrađuje tebe YouTube. Viš ti kako, viš kako čovjek to redi. Mora snimiš na kasetu. Vidiš koliko imate masti, pogledajte, gledajte, nemate nokad masti. Vidiš, Adida slanja. Vidiš? To je snimio, slobodno mi vidiš. Ovo je IKA generalni direktor, gospodin čovjek radi u Superveru. Eto, reklama za Superveru, nadam se da će direktor Supervera da mi da neke pare za ovu reklamu. Ma dovoljno milionče, ovo što je obećao. Ma dovoljno, nek pošalje neki proizvod iz njegovog lanca. Asortiman. Nemoj samo od onog, ne, ovo ide, pa Čepo to je to polutku, neka pošalje jednu. Nemoj samo od onog mesara što radi u ideji. Evo, ćeš da poručiš nešto onom mesaru iz ideje, evo, on će te gleda preko televizije. Nek dođe on ovdje. Nek dođe on ovdje. Gleda kako čovjek redi to, vidi. Nek dođe Kosma. Dođite na Kosma, jednoga tamo Kosma. Pravac ovaj.